Draga deco, pozdrav i od mene. Jako je važno da budemo disciplinovani, da budemo odgovorni prema sebi i prema drugima, posebno prema onim starijima, dakle prema našim bakama i dekama i da poštujemo propisane mere. Situacija u kojoj smo se našli nova je za sve nas, vrlo neizvesna i svima nam kroz glavu prolaze pitanja koliko će ovo da traje, šta će biti, kako da provodim vreme u izolaciji. Ali jednostavno to je naša realnost sada i treba da je prihvatimo takvu kakva jeste i da shvatimo da je u ovom periodu to najbezbednije za sve nas. Ono kako ćemo provoditi vreme u izolaciji zapravo je individualna stvar, zavisi od svakog od nas. Ja se iskreno nadam da vi vaše vreme nećete provoditi na mobilnim telefonima, nekim društvenim mrežama, niti u iščekivanju kad će proći sve ovo, nego da ćete naći aktivnosti za koje možda ili niste imali vremena dok ste išli u školu i imali bezbroj drugih vannastavnih aktivnosti, dakle neke stvari koje vas interesuju, za koje niste imali vremena ili da ćete otkriti neka nova interesovanja. Dakle, ovo bi moglo da bude jedan period gde ćete i sebe upoznati na jedan potpuno nov način. Nadam se da ćete vaše vreme iskoristiti kvalitetno. Dakle, u čitanju knjiga, gledanju filmova, da ćete odraditi neki, ne znam, online trening, naučiti da pravite neko interesantno jelo ili neki lep kolač. Bezbroj, naravno, mogućnosti ima da ćete se zapravo baviti onim stvarima koje vas ispunjavaju i da ćete naći neka nova interesovanja, upoznati sebe na neki potpuno nov način. Ukoliko se budete suočavali sa emocijama koje su neprijatne, to je sasvim prirodno i normalno u situacijama koje su kao ova nelagodne i neizvesne. Dakle, u redu je da osjećamo neprijatne emocije i da one budu intenzivne, ali ukoliko budete imali osjećaj da ne znate kako sa tom emocijom da se izborite i ona bude preplavljujuća, skroz je u redu da potražite i pomoć stručnjaka. Postoje psihoterapeuti koji pružaju online svoje usluge, dakle volonterski, potpuno besplatno. Dakle, možete im se obratiti, obavite sa njima razgovor u kom ćete dobiti smernice kako da se na najbolji mogući način izborite sa tim neprijatnim emocijama i prebrodite ovu situaciju u kojoj smo se našli. Ja vas pozdravljam i ostanite disciplinovani i odgovorni i nađite način da vreme kod kuće provedete najbolje moguće za vas. Ćao!